došao i taj dan. Nebo se otvorilo, kao što vidite, kiša pada. I idemo kod Dušana na maturu. Luka, kako to biti iz glavnih youtubera? Nemam pojma. Tako sad budete mlađi. Morate budete mlađi jer mladost je ludost, a ludost je sabovi. I da, stuberi, kupili smo cveće. Kako vam se čini? Za koga? Pa za Dušana, za koga? Njemu je matura. Šaban je. My God, toliko sam uzbuđen. Pogledajte koliko ima ljudi. A nije ni počelo. Ko je to? Ja sam Paj, prepoznaš. Neko nam je stigao. Šta misliš, da li sam Drafka dovoljno fashion? Yes, fashion yes. No, no. Fashion, yes, yes. Se ni duša, ni niko. A vidi se. A neka, biti neka. Se misli mi ljudi. Dobro. Privlačiš više pažnje od Sandra Afrike. Da, evo nas narodne večeri, sad ćemo da klopamo. Eno, Luka glavni stuber je uzao sebi novu devojku. Evo je ostatak ekipe. Ali ja nemam, ja jedinu čuvam. Ovo je jeca. Sad ćemo da klopamo, pa sam da vidimo kako budem krenik ući s utiscima.